Manifestacija Salajačko zvonce je poklon deci Salajke od mesne zajednice. Cilj je da na zanimljiv i svečan način prvaci stupe u svet škole i obrazovanja. Doprinos mesne zajednice je u tome što đacima prvacima poklanjamo predstavu Ruminko Superstar, koji je inače deo projekta Automoto Saveza Vojvodine, i na kraju programa je predviđeno puštanje Jata Golubov. Znači, vraćamo se starim salajačkim golubarskim tradicijama koje se ostvaruje u saradnji Udruženja za zaštitu i odgoj sitnih životinja Novog Sada. A da kažem da ovaj celu manifestaciju Savet mesne zajednice ostvaruje u saradnji sa Udruženjem Mileva Marić-Einštejn, sa kojoj već ima lepu saradnju. Deca su najpre gledala program koji su im spremili stariji đaci ove škole, a zatim uz Rumenka Superstara naučili korisne stvari o ponašanju u saobraćaju. Mislim da je to jako bitno. Mi imamo tu sreću ili nesreću da smo blizu Partizanske ulice, koja je, iako imamo semafor, uspela je to mesna zajednica da nam omogući pre par godina. Ipak je to dosta nebezbedno za decu. Dobijamo naravno uvek pomoć policajca, ali mi smo škola koja nema svoje obezbeđenje, nemamo svog policajca, tako da je to razlog da deca, po meni, što pre dobiju prve neke impulse o saobraćaju i uopšte o bezbednosti. Škola Vuk Karadžić je mala, ali ove godine će prvaci biti raspoređeni u tri odeljenja, umjesto u dva kako je bilo godinama.